došao glumac Ljubomir Istić. Dobar dan, dobro mi došao. Dobar dan, hvala što ste mi primili. Imamo jako lep povod za razgovor. Naime, o čemu je reč? Kako je to predstava Neradno vreme? Predstava Neradno vreme je nastala po motivima teksta Harolda Pintera Vreme zabave. Dakle, režiju radio mlad reditelj Nikola Isaković. I to je jako interesantan tekst i koncept koji smo mi postavili je jako interesantan. Dakle, igramo u kafiću. Aha. Što nije obično, uglavnom ljudi naviknu da dođu na predstavu u pozorište, da sede, da budu mirni, da gledaju, da nemaju interakciju sa glumcem. Mm-hmm. Ali ovde je drugačije. Da. Ovde moraju da imaju interakciju sa glumcem. Mislim, moraju. Uglavnom imamo publiku koja neće da ima interakciju i oni koji hoće. Mm-hmm. Ali interesantno je da ipak ima neke interakcije, da se mi družimo. I sad, predstava govori uglavnom o nekim današnjim problemima u modernom društvu. Znači, likovi, mi kao likovi koje tumačimo, mi smo u suštini samo neke siluete, naznake nekih likova, u suštini glavni i oni koji tumači celu tu predstavu su ljudi koji gledaju. Da. Oni sami stvaraju predstavu i uvid o predstavi o svim tim problemima. A sugerišu nešto? Ne, kako? Kako ste to zamislili? Zapravo vas tek očekuje premijera, jel da? Nas očekuje premijera, ali mi smo imali sinoć generalnu probu koja je bila jako dobra. Imali smo jako interesantnu publiku koja je volila da priča, neki su bili ćutljivi, ali ovi što su pričali su bili jako interesantni. I tu su bile razne teme, da li su bile psihološke, sport, pića, vina, neka smo spominjali čak, da se setim što je još bilo. Da, uglavnom je bila neka putovanja, neka ostrva i tako. Aha, a za koga je namenjena, da kažemo, predstava, obzirom da je onako malo specifična? Ko može da dođe da je gleda? Mogu svi da dođe da je gledaju. To je baš interesantno što je koncept takav da gde god mi odemo, u bilo koji kafić, svi mogu da gledaju. Kogod je zainteresovan. Može da se priključi, da pita nešto, da se uključi na temu. Ja sad mi pričam o tom nekom našem klubu, klubu Topija. Sad neću dalje da otkrivam, pošto to mi jeste neka poenta, ali volio bi da dođu ljudi da čuju, da pogledaju, da vidu o čemu se radi. Da, da sami stvaraju svoju predstavu. Da, svakako ćemo ih pozvati. Sigurno sam da smo ih zainteresovali, obzirom da nije nešto što nekako karakteristično svakodnevno. Nije, malo čudno. Da, da. Nije pozorište, ali jeste pozorište. Da, pozorište je svuda da je publika. I to što kažeš, da pozorište nisu samo zgrade. Kaži mi kako su neki prvi utisci, obzirom, eto sa te generalne probe. I vas kao glumaca, ali i eto te publike. Šta ste čuli negde onako kad se završilo? Pa kad smo završili, u suštini čuli smo kao wow, mi nismo ni osetili da je predstava krenula. Da. Pošto u suštini takav je koncept, mi sedimo, pijemo piće, niko ne zna, smo mi glumci, mi smo u kostimima, oni koji ne znaju teško su nas prepoznali, ali u suštini pričamo tako, uključujemo se, tražimo naravno ima neku paljač ili pitamo možete vam pogledati nešto i tu se uključimo u neku temu koju mi naravno navodimo. Sad, uglavnom su bili pozitivni odgovori, jer su ljudi bili wow, kao ovo je super, kao jeste malo neprijatno, kao očekuješ neko sedi pored tebe i ja, šta će sad da se desi, da li će sad nešto da mi prodaje ili šta. Ne, uglavnom su bili otvoreni, pričali sa nama, uživali, čak su u jednom trenutku i navijali za nas. Jel da? Da. Bilo kao ono, okej, šta se dešava, ajmo ljudi i to. A rekao si da oni koji vas poznaju nisu možda mogli da vas prepoznaju. O čemu je reč? Kakva je ta tvoja uloga? Pa moja uloga je onako, imam neki specifičan kostim u suštini, imam totalnu promenu u odnosu na moje ovo redovno stanje kako idem, tako da imam neke naočare, neku kapu, nešto, izgledam totalno moderno, šik što se kaže. Da, da, i ljudi dobro reaguju na to. Dobro, uglavnom su bili kao, jesi ovo ti, ja ne mogu da prepoznam šta je ovo. Kaže mi, kada se očekuje premijera, sigurno sam da smo zainteresovali naše gledalce. Premijera je, dakle, 7.3. u Black Turtle Pub Petica, Bistro Clemenceau, preko puta atelja 212, tako da pozivam sve ljude koji mogu i koji su slobodni da dođu da pogledaju predstavu i da uživaju. Da, divno. Pored tebe hoćemo da spomenemo neke kolege koje se takođe pored mene su uglavnom mladi glumci, Gorica Regudić, Uroš Milović, Aleksandar Veljković, tako da Marina Rakić, Uroš Novović i još dvoje mladih glumaca koji su jako dobri. Divno. Hvala ti najljepše na ovom gostovanju, onda se družimo svakako nakon premijere da sumiramo utiske, a i sigurno sam nam pripremate nešto zanimljivo i u narednom periodu. Jako zanimljivo. Hvala ti najljepše. Hvala tebi. Dakle, poštovani gledalci, čuli ste 7.3. Još jednom samo da ponovimo gde. 7.3. Bistro Clemenceau, Black Turtle Pub 5. Nastavljamo dalje.